Pa još nešto. Zavisi posla. Dobro, znači, ovdje ćeš od njega da uzmeš zamrzivač, a taj koji on ima, tu nema mesta, jel? Pa možda ima. Pa ima, ali... A mislim, ne znam, jel hoćeš kod njega da držiš ili... Pa stavit ću kod njega, pa šta će meni kod mene? Zato te mislim, ako on to kuva i... Ima 9 pilica, hoćeš sve da ti ostavim to? Kako god hoćeš. Bude ne znam da li ono uopšte ima mesta i da li treba. Ako bude trebalo jedno, dva, mislim, ja ću ti reći. Važi, nije problem ništa. Ima 9 komada. Bilo je 10, ovo jedno sam ja skuvala danas, eto. Ima većih, manjih. Kažem samo, eto tako, kad odmrzavate, stavite u hladnu vodu, ne uvuče to nekako. Hladnu vodu da se odmrzne i onda samo počupajte to perje što je još sitnije onako. Nisam mogla to. Pa dobro, naravno. Umro, to znaš. 3 dana je žalost. Da uče danas i sutra. Sutra da se hranjuju. Neka je. Ne dotiče me. Glava crkne. Danas je svetac je naranđel, dan, neko ima slavu. Da? Slave, mislim, onda su rekli, nema otkuplja, može da se otkupi najviše 5 ljudi. Ako ko ima više od 5 gostiju, može plati kaznu, zavisi ko će kontrolisati lokal. U lokalu, šta? Kao ne, uopšte kuće. Pa jeste, ko će dođe da kontroliši to? Pa to kažem, ne znam ko će da kaže na to. I kazna je od 50 do 150 hiljada. Može bati da dobiti samo. Sve. Jedino ne znam da li to od danas počne ili od ponedeljka, znaš to. Danas slava, dobro sad opet će biti neka druga slava i tako. Pa dobro, slavu. Stvarno jako puno je zaraženih. Pre je bilo po 500, pa nam je bilo puno, sad je po 5000, mislim. Sad je toliko jednog dana. Dobro, je Milan dobio koronu isto. Da? Pa evo ga kući tamo, leži, ne znam, je dokirano. Jana je imala 15. Da. Ona imala temperaturu i odmah slišla na sekundara i nije bilo na kućima, znaš, tako da je ona blabilna slučaj. A možda sam i ja preležao. Ko zna. Znam da smo svi, Jesi imao problema neko? Jesi imao temperaturu? Pa ne znam, nisam meni. Šta ja znam? Dobro sam, čuvaj se, svaki slučaj. Pa čuvaj se. Pa pre neki dan. A vi ste u kontaktu s njim? Ne. Niste? Inače da. A vi inače da, a to niste? Ali ne znam kakav kontakt. Pa,